Kako je generalno stanje informacione bezbednosti u Srbiji danas? Stanje jedne zemlje, odnosno stanje informativne bezbednosti u jednoj zemlji koja nema svoje ministarstvo telekomunikacija, informatike ili barem digitalnog društva, čak ni kancelariju pri vladi, mislim da ne treba ni da se komentariše. Ono je odraz našeg života, kako privrednog, tako rekla bih i državne politike, da se sve radi ad hoc, post festum, da se radi onda kada se nešto već desi po sistemu represije, a ne preventive. I mislim, ili bar se nadam, da će neka svetlija budućnost da bude pred nama. Koji su naredni strateški koraci kompanije Telegrup po pitanju informacione bezbednosti i uopšte? Pa pre svega Telegrup se u svom poslovnom opredeljenju okrenuo ka prenosu videa, prenosu slike, broadcastingu, bilo da su u pitanju IPTV rešenja koja su danas sve aktuelnija i kod nas kao što je to slučaj u svetu, ali isto tako i ka digitalizaciji naše televizije i narednoj generaciji televizije uopšte. To je naravno jedna poslovna aktivnost koja posebno zahteva kvalitetnu zaštitu zbog toga što se resursi televizije, čak i resursi nacionalnih operatora koji ulaze u IPTV rešenja koja su namenjena multiscreenu, dakle da možete da gledate paralelno i preko tableta i preko mobilnih telefona, televizijski program, definitivno otvaraju infrastrukturu tog operatora i čine je ranjivijom jer je sada aktivnost dvosmerna, a ne više samo jednosmerno u smislu komunikacije ka gledaocima, već i gledaoci aktivno učestvuju, komentarišu tu komunikaciju, dele sa svojim prijateljima preko Facebooka, Twittera, generalno socijalne mreže, postaju sastavni deo ukupnog doživljaja publike i samim tim su naravno izazovi i same opasnosti za kako mrežu operatora, tako i sve podatke koje svaki individualni gledalac ostavlja na toj mreži za svoje kontakte u veoma velikoj opasnosti. I ono gde se Telegrup u budućnosti kreće, to je upravo ka zaštiti i tih podataka. To je još jedan složeniji stepen od zaštite podataka u samo IT mrežama i infrastrukturi IT-a. Tako da smatramo da je to nešto na čemu ćemo morati i moći veoma ozbiljno i koncentrisano da radimo u naredne 2-3 godine. Mislim da tu ide i tendencija cijeloga sveta. Ja sam se upovatila sa velike konferencije i uslovno rečeno da kažem sajma koji se zove National Association of Broadcasters u Las Vegasu u Americi, koji se održava svake godine tradicionalno početkom aprila i mogu da vam kažem da je od 100% izlagača preko 70 njih upravo bilo okrenuto ovoj temi. Neki već sa svojom strategijom kako će ka tom smeru da idu, da se kreću, neki sa gotovim proizvodima, a neki sa najavama o tome šta će i kako raditi u periodu 2015-2017. godina, kada se očekuje apsolutna eksplozija i ekspanzija upravo ovog dela IT tehnologije i industrije. Pomenuli ste društvene mreže u ovom prethodnom odgovoru. Da li one mogu danas da pomognu kada govorimo o edukaciji poslovnog sektora u primjeni tehnologija u poslovanju? One treba, mogu i moraju tu da pomognu, jer je ta pomoć zaista neophodna. Nažalost, IT industrija koja se izuzetno dinamično razvija često nailazi na nerazumevanje i neprihvatanje na tržištu, pre svega iz neznanja ljudi. Niti šta je sve novo već ponudi, niti s druge strane kako to novo da koriste. I u suštini upravo ulazak društvenih mreža u širenje informacije, ali osim informacija naravno i u indirektnoj edukaciji svih onih koji društvene mreže koriste, omogućavaju industriji da bude u stvari i primenjena čemu je i namenjena, dakle tržištu i korisnicima. I mislim da je to jedna ta obrazovna funkcija, jedna od najznačajnijih funkcija socijalnih mreža,
pored da uspostavljaju komunikaciju među ljudima, koje čini mi se nekako sve manje bilo u nekim prethodnim vremenima, koje su, hvala Bogu, sad već iza nas, jer evo i Telegrup kao kompanija je izašla na ove društvene mreže. Nadamo se da će nas naši korisnici, partneri i prijatelji pratiti i da će lajkovati sve ono što mi radimo, jer to je na neki način upravo ta mera njihovog lajkovanja, ocena kvaliteta našeg rada.